Novi Pazar u kući. Naravno da je u pitanju naš dragi Mervan Mehmedović, 23 godine, Jelena Krleuša, njegova mentorka, prijatelji, braćo, kumovi. My lady. Šta, ajde, mi te i ja stalno pričamo. Šta će Mervan da uradi večeras? Večeras će Mervan da razvali. Tražim grad gde još živi neko s tvojim likom, neko negde još osmeko tvoj nosi, zar ne? Gde si sad, da se vratim više nemam nikom, svi se mostovi ruše kada ti uzmu od duše. Tražim grad, neku malu kuću sličnu tvojoj, negde na jastuku nekom žena kao ti. Gde si sad, daj pojavi se u bilo kojoj, da ti kaže bar hvala ova tvoja budala. Ko ludak u mraku, da ne vidim svaku sitnicu što seća me na nas. U četiri zida tišina me kida dok čekam tvoj glas. Znam da sinovi tuge nemaju sreće, a šta ću kad druge u srce mi neće? A šta ću kad druge u srce mi neće? Još se borim za nas, jer gubim sve ako izgubim tebe. Zauvek najbolja si, a ja ne ličim na sebe. Drugima vreme sećanje briše, a ja sam proklet da volim sve više. Ko ludak u mraku, da ne vidim svaku sitnicu što seća me na nas. U četiri zida tišina me kida dok čekam tvoj glas. Znam da sinovi tuge nemaju sreće, a šta ću kad druge u srce mi neće? A šta ću kad druge u srce mi neće? Još se borim za nas. Bravo, lutko moja! Bravo! Bravo! To je bio Adilin Sinovi tuge, a sada prelazimo na Mangupsku još jednom. Zašto da ne? Suva drva odozdo, a sirova odozgo. Ti si cura mamina, ne pušta te danima. To mama radi sve, baca mi mađije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontrabas. Neka malo odmori, nisam ni ja najgori. To mama radi sve, baca mi mađije. Stalno me nervira, pa mi pak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas ova peza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima me, ne znam. Mama, šta ću sa vama? Suva drva odozdo, a sirova odozgo. Cijelu noć ih palili, nismo se zapalili. To mama radi sve, baca ti mađije. To mama radi sve, baca ti mađije. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima me, ne znam.
sa vama, ma šta ću s vama? Imamo 2 da i 2 ne.